vi bili. Dok sam ja bio, ne. Jel smatrate da je to skandalozno što to nikad nije bilo na sednici Savezne vlade, odnosno ministarskog savjeta? Pa bilo je mnogo toga skandalozno, ali ne bih sada o tome da govorim. Da li znate da Radoslav Stojanović kao zvanični zastupnik naše države uopšte nije osporavao brojku od 7 do 8 hiljada navodno streljanih muslimanskih ratnih zarobljenika u Srebrenici? Ne, ne znam taj podatak. Ne znam taj podatak. On je samo osporavao da je Savezna Republika Jugoslavija bila u to umešana. I onda je Međunarodni sud pravde presudio da se genocid desio, ali da Srbija nije umešana, nego je kriva što nije sprečila genocid. Jel znate da je tako otprilike glasila ta konačna presuda? Moguće, ali ne znam. Ali očigledno da je to zapravo sve falš presuda. Jel vi znate po Međunarodnoj konvenciji o genocidu, to biste trebali da znate i kao patolog i kao specijalista sudske medicine, po Međunarodnoj konvenciji o genocidu da je utvrđena tačna, precizna definicija genocida? To znam. Ja je naravno ne mogu doslovno citirati, ali suština je njena: pokušaj uništenje ili pokušaj uništenja cele zaštićene grupe ili znatnog dela te grupe. Jesam li dobro to? Pa vi to bolje znate od mene. Ali... I prema konvenciji o genocidu zaštićena grupa bi mogli da budu svi muslimani Bosne i Hercegovine kao takvi. Budemo tanci, gospodine. Monsieur Šešelj. Gospodine Šešelj. Première chose, on reçoit les traductions après. Mais en tout cas, je voudrais savoir de vous l'argument à soutien de la pertinence de ces questions sur la crédibilité. Parce que du point de vue substantiel, ce n'est pas lié à son rapport d'expert. Et donc, vous dites non, c'est pour la crédibilité. Mais, excusez, mais je ne vois pas. Est-ce que vous pourriez m'expliquer? Извините, я стварно не видим како је то случај. Па будите љубазни па ми објасните. Gospođo Latanci, vi ste... Je précise, les questions sur la décision de la Cour internationale de justice, sur le fait que la Cour internationale de justice est arrivée à certaines conclusions que je ne pense même pas qu'un médecin puisse comprendre. Za koje ja verujem da jedan lekar čak ne može ni da ih u potpunosti shvati. Pokušat ću detaljno da vam objasnim, gospođo Latanci. Vi ste videli juče kako sam temeljito razorio svedočenje onog zaštićenog svedoka. Ime mu neću pomenuti. Ispitivao sam ga i o ocu, i majci, i deci, i prvoj, i drugoj, i trećoj ženi, i tako dalje. I na kraju sve je bilo rastureno do temelja. Ovoga svedoka ne pitam ni o čemu iz njegovog privatnog života. A se la šamha tu kaki vaje. Valuje. Pa znate, na pretresnom veću je da procenu o tome donese. Pa vi na kraju donosite procenu. A sad ja unakrsno ispitujem. Ovaj svedok je bio ministar odbrane u jednom ključnom periodu. Ja ispitujem njegov kredibilitet i na osnovu toga je li on ikad postavio pitanje na sednici Savezne vlade šta se radi pred Međunarodnim sudom pravde. Ili šta se radi pred ovim Haškim tribunalom. Ovde je navrat na nos sklepana presuda generalu Krstiću da bi se ustanovilo da je bio genocid, a nije ga bilo. A onda Međunarodni sud pravde to preuzima zdravo za gotovo, a da niko pred njim to nije osporavao. Te Šešelj, on les. Gospodine Šešelj. Moi, je suis de l'opinion personnelle que cela n'a rien à trait à la crédibilité du témoin. Mais vous continuez comme vous voulez et c'est aux autres juges de prendre position. Je vais prendre position sans problème.
Vous profitez de ce témoin pour critiquer deux choses, la décision de la Cour internationale de justice et deuxièmement, la participation de ce témoin au gouvernement de l'époque. Donc, alors que ce témoin vient uniquement pour parler de questions relatives à des exhumations. J'ai essayé de voir par quel lien on peut se rattacher à la Cour internationale de justice. Il y a un lien très ténu. C'est que dans l'arrêt de la Cour internationale de justice, il y a l'évocation de destruction de mosquées à Mostar et nous sommes saisis de cela également. Bon, donc, il y a un lien. Mais de là à poser ces questions à quelqu'un qui manifestement les problèmes juridiques le dépassent et que deuxièmement, il a dit qu'au gouvernement n'a pas parlé de ça, il vaudrait mieux que vous arrêtiez. Po čemu je bilo uopšte relevantno svedočenje onog svedoka koji je u glavnom ispitivanju ispitivan tekuće? Jeste li vi videli da ni po čemu nije bilo relevantno? Jeste li videli od početka do kraja da je bilo lažno? Evo, ne pominjem ime, prema tome ni o šta se ne ogrešujem ovdje. I primetbe o relevantnosti samo upućujete meni, a nikada tužiocu. Koncept moje odane je da dokažem da je stvorena velika međunarodna zavera protiv srpskog naroda. Da u toj zaveri učestvuju Amerika, NATO, Evropska unija, Haški tribunal, Međunarodni sud pravde. I to će biti tema moje završne reči. I ja sad skupljam materijal kroz unakresno ispitivanje kojim će potkrepiti svoju završnu reč. A meni je veoma žao što moja pitanja nisu u skladu sa onim što biste vi želeli. Ali jasno sim rizik lošeg unakresnog ispitivanja. Monsieur Seychelles. En tout cas, il y a une chose que je peux vous dire. Quand vous dites le tribunal de la Haye, enfin les trois juges qui sont devant vous, nous, on fait partie d'aucun complot. Seychelles, bien. Deuxièmement, il vous reste 20 minutes. Et essayez d'utiliser au mieux de vos intérêts les 20 minutes. Parce que tout le reste, vous nous l'avez déjà dit. Alors, je pourrais, si vous voulez, vous dire tout ce que vous nous avez dit. Mais essayez d'utiliser ce témoin à votre profit. Ali imajte bar ponekad strpljenja da čujete do kraja moje unakresno ispitivanje, pa onda kažite je li ono zaista bilo meni u korist ili nije. Predsjedavajući, u redu, izvolite. Dakle, evo sad sam zaboravio dok le stigo smo. Ja ponekad imam utisak da su ove stalne vaše intervencije zapravo zbog toga da ja izgubim koncentraciju. Sjetio sam se dok le sam došao. Dakle, gospodine Stankoviću, da li je vama ovdje jasno da je ta konstrukcija presude o navodnom genocidu zasnovana na labavim osnovama? Ja nisam čitao do kraja tu presudu, a ovaj moj izveštaj koji sam podnio je prihvaćen u celini, kako je meni rečeno na toj sesiji od sudskog veća. Ne bih mogao da govorim o detaljima te presude. E sad, ono što sam počeo govoriti kad sam prekinut. Po definiciji iz Međunarodne konvencije o genocidu, zaštićena grupa u ovom slučaju bi mogli da budu svi muslimani Bosne i Hercegovine kao takvi. Bilo ih je negde 2.180.000. Čak da je streljano svih 8.000, to nije znatan broj od 2.180.000, je li tako? To nije ni 1%. E, da ne računamo koliko je promila to. E. A ovdje se u ovom tribunalu vrši zamjena teze. Pa umjesto zaštićene grupe po konvenciji o genocidu, tretira
formira se zaštitna zona Ujedinjenih nacija, što je bila Srebrenica. I tom zamenom teza se konstruiše tvrdnja da se zaista desio